Danas nije u gradu i da ne može da nas primi. Tako da mi ćemo ostati ovdje i čekati. Sutra ćemo opet doći. Kažem, samo tražimo od države da nam ono što su nam obećali da ispune. A to je varijanta 2, znači država preuzme vlasništvo nad našom kompanijom. Jeste vi danas kontaktirali načelnika? Pre podne, znači, ja sam pokušao da dobijem načelnika, zvao sam, nije se javio, putem SMS poruke sam mu dao, znači, znanju da mi danas dolazimo ispred okruga i da želimo, znači, sastanak sa njim. Kažete mi, imali, je li vama rečeno nešto nakon onog sastanka na nivou ministara Slovenije i Srbije, da li vam je nešto konkretnije rečeno ili vi niste dobili apsolutno nikada više informacije? Rečeno je da prva varijanta ne može da se sprovede, zato što je država Slovenije u Europskoj uniji i iz tog razloga njihov zakon ne dozvoljava da, znači, neka banka da garancije privatnoj firmi. Što se tiče druge varijante, niko nam ništa nije rekao. Vi praktično i nemate od države Srbije apsolutno nikakvu informaciju o tome da li će neko stati iza vas ili ne. Rečeno je da će država Srbija stati iza nas, međutim, ja kažem, ponovo se ponavljamo, ono što se desilo u četvrtak na sastanku ovdje u opštini i tog obećanja da će između te dve varijante da se odlučuje koja će varijanta biti, ispada da od toga nema ništa. Znači, kažemo opet, tražit ćemo i tražimo od države Srbije da preuzme vlasništvo, da vrati fabriku u državno vlasništvo i da nam normalno tražimo novu kupca. Sa kakvim zahtjevom ste vi došli kod načelnika? Mi smo tražit ćemo od načelnika da nam zakaže još jedan sastanak sa ministrom privrede gospodinom Sertićem ili sa ministrom ili sa premijerom Vučićem. Ukoliko danas ne bude načelnika, ako je sprečan? Kažem, mi ćemo, znači, i sutra doći ovdje, okupljat ćemo se svakog dana dok ne nađemo neko rješenje za nas. Vas dvojice idete u sredu na radnu grupu? Tako bi trebalo, znači, tako je rečeno da u sredu treba da bude taj sastanak radne grupe sa ljudima, sa partnerima sa kojima radimo. Međutim, pitanje je koliko će od tih partnera da se pojavi u Beogradu. Dobro, ja mogu samo se vratim na sastanak u četvrtak kad je ministar privrede dolazio ovde u opštini i na tom sastanku on nam je ulio nade da će biti rješenje za našu firmu, odnosno da postoje dva modela. Međutim, kad smo pre neki dan bili u Beogradu na sastanku te radne grupe, moram da kažem da smo mi duboko razočarani. Tamo uopšte na tom sastanku nije pričano ni o jednoj varijanti, već se prožinje neka treća varijanta, odnosno ona najgora za našu firmu. A to je stečaj. Sad je stupio novi zakon o radu i tu prava radnika
su minimalne. Da, tu postoje različite vrste stečaja, postoji radni stečaj. Da, da, postoji radni stečaj i postoji onaj najgori, znači svi na tržište i onda dalje razmatranje šta, ako firma može da nastavi da radi, ako ne, priprema se za novu prodaju ili za likvidaciju gašenja. Kako treba po situaciju prvoju, znači ne radi niko tamo, znači imate... U Ahamuri trenutno prvoju ne radi niko, nemamo uslova za rad, kupci trenutno sakupljaju svoju robu koja je u pogonima, povlače je i nalaze neko alternativno rješenje, ne znam to gde će šiti. Koliko ste imali do sada od ovih kupaca naručica? Koje se je pokorilo? Pa tu je Drajkon, Lubija i Bortex, mislim da je. A šta je dobro u radnom stečaju po vas? Pa, dobro je u radnom stečaju zato što znači pozivaju se radnici za koji ima posla i oni rade i normalno primaju zaradu iz tog posla. A ostatak je na tržištu i prima po zakonu stečaju naknadu sa tržište rade. Ali država preuzima obaveze vaše? Da, država preuzima sve obaveze, znači firma malte ne na pozitivnoj nuli počinje da radi. I traži novog kupca? Da, priprema se za novu prodaju. Ali u slučaju radnog stečaja mnogi će isto ostati bez posla, tako? Da, da. Samo mali broj radnika. Samo mali broj, ali mislim da je sad to i nemoguće jer su svi kupci podatni. Načelnik okruga nije tu! Sekretarica je rekla da će sutra da nas primi. Mi ćemo dolaziti svakog dana ovde. Idemo, idemo preko puta, čekaj. Mi sada su ovdje. Mi ćemo, dobili smo informaciju da ljudi iz opštine žele da nas prime. Da razgovaramo. Ajde, dobro. Dobro, ne slušaj.